nego da znate da ste na pravom putu dokle god se pričešćujete. I kad padate, upoznajete sebe, svoju plost, mere svoje sklonosti padu. Da znate da i iz toga se dobija korist. Nema kod nas nirvane, nema kod nas apatije, nema kod nas vrta Hesperida i raja sa švedskim stolom, u koga ne može da uđe ni jedna buba švaba, jer nije higijenski. U naš raj se ulazi krsnim putem. Naš raj je raj ljubavi koja je najveća žrtva, najveći bol, ali istovremeno je najveća radost i ekstaza. Jer kad voliš nekoga, ne možeš da dopustiš nikako, nikada, nigde i nikome, da taj neko propadne. Ne možeš da se raduješ u raju, a da neko tvoj ne bude tamo sa tobom. Ako dopuštaš takvu mogućnost, pitaj se da li si ikada volao tu osobu. Silvan Atonski razgovarao sa pustinjakom na Svetoj Gori i rekao je, kad mu je ovaj pustinjak sa nasladom, rekao, mi ćemo naravno u raj, a tamo ovi kreteni će upakao i to su i zaslužili i u tata, eto im. Sa očiglednom nasladom, mislim, on me rekao, zar bi ti mogao da budeš u raju i da gledaš u paklu nekog od svojih bližnjih? Pa šta sam im ja kriv, reći će pustinjak. Oni su sami krivi. Nisu voleli Boga, nisu ga hteli. Što bi ja patio za njima kad su oni tolika zla naneli ovome svetu? I sad još treba da ih žalim i kao... A Simon na to odgovara, ljubav to ne trpi. Najprirodnije je za ljubav da tuđe grehe i nepočinjstva preuzme na sebe.